Ono što vrlo brzo sledi iz ove, da kažem, još uvek druge faze, to je asfaltiranje, odnosno završetak izgradnje, odnosno rekonstrukcije dela Takovske ulice. Verovatno sutra ili možda ponedeljak će biti asfaltiranje i tamo, postavljanje bekatona je pri kraju i pri kraju je sanacija pešačke pasarele kod tunela Sadlak, ostao je samo završni sloj asfalta i završno farbanje ograde. A ono što sledi u trećoj fazi, u trećoj grupi investicija, radovi u Poljskoj žarni koji takođe već su poprilično odmakli, vrlo brzo će tamo uslediti asfaltiranje, dakle, puta od centra sela do magistralnog puta, tu je vodovod već završio svoju zamenu vodovodne mreže. Radit će se desna strana trotoara u ulici Kneza Miloša, ti radovi kreću sutra. Takođe radit će se Živojinovića Brke ulica u naselju Novo Barije, odnosno Novo Tigrovo naselje. Vodovod tamo trenutno prevršava svoju zamenu mreže i čim završi, dakle, izvođač koji je izabran na nabavci krenut će u posao. Radit će se do kraja godine Prvomajska ulica, a pri kraju je tenderska procedura za ulicu 7. juli i u toku je za ulicu Rozmarina. Te dve ulice ćemo vidjeti kad kompletna procedura bude okončena, da li će izvođenje biti u ovoj godini ili ćemo izvođenje staviti u sledeću godinu. Time bi se prilike praktično ova građevinska sezona u potpunosti realizovana na uspešan način.